da li su se slegli utisci posle ovih nekoliko premijera po Srbiji filma Led? Da, pa utisci se još uvek nisu slegli, to jest ja sam i dalje uzbuđena i stvarno sam oduševljena kako je publika reagovala i na premijeri u Beogradu, u Sava centru. Da li publika voli Bebu? Ja mislim da publika obožava Bebu. Jeste ona malo onako nevaljala gradska devojka, ali Radoš Bajić i Jelena, rediteljka, su tako dobro u stvari napravili taj kontrapunkt sa Bebom u odnosu na ceo film i ostale likove, tako da Beba da dinamiku, onako digne, baš podigne temperaturu. Da li ste imali priliku do sada da radite na selu i da provedete toliko vreme snimajući ovog puta u Šumadiji? Pa nisam nikad snimala da sam na selu, ali ja sam iz Kruševca, tako da ja sam skoro čitavo detinjstvo provela na selu. Za kraj nam recite da li ste završili snimanje u Bukureštu i kako teče vaša karijera preko okeana? Snimanje filma u Bukureštu, The Dark Prince, završila neposredno dan pred premijeru filma Led, tako da mi je to onako da završila sam jedan projekat i odmah sada uletela u promociju filma Led.